televizija Art, Radio Beograd, gde moramo da izrazimo posebnu zahvalnost gospodinu Bori Bojiću, koji je omogućio našem čoveku iz naroda da bude kraljevski primljen u čuvenom studiju 13 Radio televizije Beograd i da odradi dve nezaboravne emisije koje su se nekoliko puta emitovale, da je nastupao na Radio Kula Valjevo, na Radio Link Valjevo, Radio Ubu, Radio MBU, Radio Ljig, Radio Gruža Knić, Radio Čava Osečina, Radio Klas Drlupa, Radio Pruga Lajkovac, da je pisao i pojavio se u reviji Dobošar i da je počasni član Uteksa ljubaznošću gospodina Milana, kako vi rekao ste, D. Šoškića. Tamo se isto našla njegova slika u Narodnoj nošnji i nadam se da ne zamerate što sam iskoristio priliku da na ovaj način pozdravim preko radio i TV stanice Kolubara gospodina Milenka Antonijevića Antonija. On nije ovde, inače bi se sigurno pobunio što smo sve ovo čitali. Skroman je čovek i gleda da svojim prijateljima i saradnicima napravi što lepše večer. Naravno, uvek u ovakvim emisijama poželjno je da se što više peva, da se manje priča. Ja bih želeo da večeras pozdravim i gospodina Tomislava Živojinovića, Lazarevčanina, to je Stubičanina, je li tako, koji nas godinama uveseljava na svadbama, na ispraćajima, na veseljima. Pa evo imate priliku premijerno da se predstavite gledalcima Radio K televizije. Izvolite, recite nekoliko reči, vi ste rekli biografiju ne nosim za sobom, biografiju pričam. Eto, ja sam Tomislav Živojinović, kao što je voditelj rekao. Bavim se muzikom nekih prilično dugo, da ne kažem koliko. Bavim se amaterski, samouk sam. Tako da sviram uglavnom muziku ovog kraja, mada sviram i neku drugu muziku. Znači, uopšte nije... Kad ne smijem da kažem koliko svira dugo, ja ću reći 30 godina. 30 godina, pa evo, nadam se da nije neprijatno i pitanje, koliko ja znam, vi ste bili na stomatološkom fakultetu i malo je falilo, što bi rekli, da ga završite. O čemu se radi, recite našim gledalcima, to je specijalan kuriozitet i ja to nisam znao. Dobro, to je jedna situacija koju možda sad sa ovog aspekta možda ne bih tako gledao, ali u to vreme sam tako gledao. Znači, u tom periodu sam se oženio, da sam morao da idem u vojsku, pa mi se rodio sin, pa sam zidao kuću i onda sam maksilofacijalnu hirurgiju polagao 3. put. I kad je profesor rekao, vidimo se sljedeći put, kolega, ja sam rekao, ne vidimo se više. I onda kad sam otišao u dekanat, svi su se čudili zašto se ispisuje. Kaže, ima ljudi koji studiraju mnogo duže. Džaba, ja sam donio takvu odluku i to je bio kraj. Vi ste očigledno čovek koji životne prioritete zna da rasporedi, našli ste smisao u onome što ste počeli da radite, dali ste sebi i svojoj porodici određeni prioritet i nadam se da ste zadovoljni. Ja sam prezadovoljan. Ja mislim, imam 2 sina, 2 snaje, 1 unuka, ženu. Znači, zato ste krivi da kažete koliko se godinama bavite, vi ste već deda, je li tako? Pa neću da ne krijem, nije sporno, nego nisam 100% siguran. Evo, pozdrav za sve vaše i stvarno, dragi Lazarevčani i ljudi koji su blizu gospodinu Tomi, imaju veliku priliku da ga vide prvi put na televiziji ovoj našoj. Nadam se da ćemo napraviti još emisija. A vi ste malo pre tražili neke tonove za, da kažemo, pravu srpsku pesmu koju peva gospodin Ilić, je li tako, ako sam dobro razumeo? Jel možemo sada to malo da čujemo, pa ćemo dalje nastaviti naš razgovor? Tekla reka Lepenica, tekla reka Lepenica. Posred grada Kragujevca, posred grada Kragujevca.
tu mi rada platno beli, tu mi rada, tu mi rada platno beli. Platno beli, platno beli, u me gledi, platno beli, platno beli, u me gledi. Ne stoj rado, ne stoj rado, ne gledaj me, ne stoj rado, ne stoj rado, ne gledaj me. Odneće ti voda platno, odneće ti voda platno. Neka nosi od nelaga, neka nosi od nelaga. Izad kad će rada drugo, izad kad će rada drugo. Bravo. Svaka čast ovaj. Ja se nadam da nas pesma ponovo vraća u pravu formu. Nadam se da ste se malo kroz ove dve pesme vaše odmorili, da ste malo napunili baterije. Pa recite nam još malo o svom životu i radu, koliko ja znam. Vi ste i u inostranstvu pevate gde god imate prilike, gde god ste u mogućnosti. Kako je to bilo? Upravo tako kako ste rekli. Živio sam u Njemačkoj 4 godine. Radio sam tamo, pevao sam, onda sam se 93. vratio. Došao na prvi glas Crne Gore, tad sam pobedio, bilo je 108 pevača, prvo mjesto sam osvojio. Nećete da mi zamjerite što pričam malo ekavski, malo ijekavski, malo crnogorski, malo srpski, srbijanski, jer mi je žena iz Kragujevca i djeca mi žive u Kragujevcu, pa onda malo, ali dobro, oni mi kažu, tata, molim te, pričaj malo ekavski. Dobro, nećete mi zamjeriti. Tako, pevao sam dosta dugo po inostranstvu, idem na svaki poziv kad me zovnu svadbe, pevam po Francuskoj, po Nemačkoj, Švajcarskoj, ne znam ni sam gdje sam bio. I tako sad vam kažem, dosta radim. Evo 20 godina, znači od 87. sam počeo da pevam po kafana, 20 godina se bavim ovim poslom. Da im iskreno kažem, volim narodnu muziku, volim kafane. I da to polako dolazi Šta još voliš? Dolazi, pa dobro, sad što još volim, nećemo o tome. Ali dolazi polako, godine stižu, ja sam čovjek skoro Pa da, 40 godina. Stari ljudi mogu da mislite malo. Da, mi stariji da mislimo I tako, ali dobro, ja kažem, neću više nikada, ne prođe 2-3 dana i ja opet u kafanu, ne mogu bez kafane, kafana je moj život i to je to. Možete li izdvojiti posebno neku od pesama koje su vam prirasle srcu? Očigledno da ova prva s kojom smo otvorili naše druženje večeras je posebna pesma. Nju ćemo da stavimo ovako da kažemo u posebnu vitrinu. Ali kažete i sami da pevate puno, pretpostavljam da vam je vrlo širok repertoar. Da li bi mogli da izdvojite nekoliko pesama koje su ovako posebno vam prirasle za srce i koje uvek neizostavno pevate? Pa da vam kažem, što se tiče mojih pjesama, pjevam, Ivana se znači pjeva više, da vam iskreno kažem, prešla je meni kao pjevaču i autoru u dosadu, ali ima jedna pjesma koja je posvećena jednom našem prijatelju, Milanovom, velikom prijatelju i drugu. Pjesma, on čovjek je pokojni, nije više sa nama i ima pjesmu S one strane sunca. Tu pjesmu nerado volim da je pjevam, ali u restoranima gdje pjevam, ko zna ko sam, što sam i traže mi obavezno i onda kad je počnem da je pjevam, onda je tu ludnica. Tu je neko izgubio druga, neko brata, neko, znači pjesma se zove S one strane sunca. Svako ima nekog koga više nema.
nebo s anđelima, znači svi mi imamo nekog koga nemamo. Evo ja ću da vama predložim jednu, ovako da iznesem jednu ideju, a vi ako se složite i sa autorom te pesme, da sa tom pesmom možda zaključimo večeras naše druženje kada budemo došli pri kraju emisije, pa da to bude jedna odjevna pesma, ali ajmo sada ovako, šta bi u ovom momentu ovako iz cuga otpevali? Otpevali, pa može, ja imam dosta širok repertoar, volim Šabana, volim sve pevače. Evo otpevat ćemo, hoćemo li od Miroslava ili od Zorana Kalezića? Ajmo od Zorana Kalezića, zvala si me, želiš da me vidiš, dobro reći izgubljena nada. Zvala si me, želiš da me vidiš, gledamo se skriveni od kiše. Došao sam, ali moram ići, oprosti mi, sam ne živim više. Dobro večer, izgubljena nado, sretno smo se i ljubi smo krado. Dobro večer i posljednje zbogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Dobro večer, izgubljena nado, sretno smo se i ljubi smo krado. Dobro večer i posljednje zbogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Kosa ti je natopljena kišom, lice ti je ispunjeno tugom. Zašto si me zvala da me vidiš? Zar bi mogla da me zoveš drugom? Dobro večer, izgubljena nado, sretno smo se i ljubi smo krado. Dobro večer i posljednje zbogom, sve što sam voleo, ode mi sa tobom. Dobro večer, izgubljena nado, sretno smo se i ljubi smo krado. Dobro večer i posljednje zbogom, sve što sam voleo, voleo sam s tobom. Ajmo šole! Draga moja, sad smo drugačiji, stariji smo za godinu neku. Šta nam vredi povratka na me nema, ni tala se ne vraća uz reku. Dobro večer, izgubljena nado, sretno smo se i ljubi smo krado.